Zdravo ljudi i dobrodošli u moj novi video. Danas je tu sa mnom moja sestra Dragana, koju ste imali prilike da vidite ukoliko ste gledali naše vlogove. Danas smo odlučile da vam ispričamo najiskrenije moguće naše utiske iz Hurgade, da vam kažemo sve što smo mi saznali, što bismo voljele da smo znale kada smo krenule u Egipat. Da, jer generalno ljudi dosta pitaju. Jeste, konkretno u ovaj naš hotel, pošto je Gaga bila već 2 puta u Egiptu. Tako da smo pripremile ovde neka najčešća pitanja koje su me ranije ljudi pitali za sve ovo vreme od kako smo se vratile i naše utiske i savete, neke najvažnije stvari koje treba da znate. Znači, za one koji ne znaju, mi smo bile u Hilton Hurgada Plaza, tako se zove hotel. Krenut ćemo od toga što nam se nije svidelo. Nešto što nam je najviše smetalo zapravo, to je noćni program, to jest program za odrasle u Hiltonu, konkretno. Znači, programa nigde. Svako drugo večer, treće... Da, u suštini svako večer je bio isti program i bio je više dečiji nego za odrasle, kažeš, za omladinu. U Hiltonu, bukvalno, mislim da smo bile najmlađe, zar ne? Mislim da smo bile najmlađe, znači bukvalno... Pored dece, one naravno, dece ne računa. Da, pored dece, ovako od mlađih ljudi najmlađe smo bile. Da. Generalno su svi bili stariji, i parovi, i porodični ljudi, ali da je omladine bilo nije. Doduše, jesmo mi išli u maju mesecu kada idu penzioneri i roditelji sa decom obično u maju, ali opet je bilo i dosta omladine u avionu, u autobusu, transferu od aerodroma i niko nije otišao u naš hotel osim nas. Još mi kao razmišljamo, jao, mi imamo najbolji hotel, kao vidi sve u neki kao kako će nama da bude i zapravo nije da se nešto, nije da smo mi krenule da idemo tamo na žurku, da mi nešto partijamo, ne. Ali prosto... Pa nismo krenuli, ali posle 3 dana smo već razmišljali o partijama. A ja mislim da su se i ona jadna deca smorila. Pa da, svako već isto i dosadno. Svako već isto. Hello! Mi bukvalno više, posle 3 dana nismo ni išle na večerni program. Gledali smo u sobu večerom i kao... Sledeća, check-in i check-out. Ne znam kako je u generalno drugim hotelima, ali pričam konkretno za naš hotel. Check-in je u 3 popodne. Da, jako kasno. Jeste. Znači, kad se bukvalno dođete umorni sa aerodroma, jedva čekate da odete u sobu, da se presvučete, da obučete kupac i kao čekate 3 sata. Bukvalno 3 sata, čak možda i više, jer obično su letovi iz Srbije ka Hurgadi jako rano. Uvek je, mislim, tako. Znači, ovaj Air Cairo uvek je tako. I prosto vi dođete tamo negde oko pola 12, zavisi koliko vam treba od aerodroma do hotela. I vi čekate otprilike 3,5 sata. Znači, to nam se nije dopalo. Takođe, check-out je uvek u 12 sati, a mi iz Srbije imamo uvek letove kasno. Znači, za povratak. Povratni let je kasno, tačnije kreće u koliko, u 12? U 2 ujutru. U 2 ujutru kreće. A da, u 10 se kreće iz hotela uveče, a u 2 ujutru je let. Tako, da. Jeste. I ako ne doplatite, morate čekati, znači, cijeli dan. Da, savete da ponesu ćebe na aerodrom, pošto je uveče prehladno. Ovo je hladno, ljudi, ja sam bila u onim bermudama kao biciklističke, smrzla sam se. Jezivo, ja sam bila u Sreća, pa sam imala maramu neku i onda sam se kao pokrila. Tako da, baš je hladno. Da, idemo dalje. Treća stavka, helanke. Ispričaj story time. Pa ništa, neko mi je oko helanke. Ispod kreveta, u ormaru, u mom prtljagu, u njenom prtljagu. Iskreno, helanke. Pa jeste, da, stvarno mi je nestalo stvarno. Što se desilo s toga, stvarno ne znam. Doduše, tamo imate sef, možete staviti sve u sef, da, helanke u sef. Eto, da znate ljudi, znači, ko ponese helanke u sef, obavezno. Pod broj 4, pokušavaju da uvale sobu koju nisi platio. Znači, ako ste doplatili neku sobu kao što smo mi doplatile, sobu da imamo sa balkonom, nama je to bilo jako važno, već sam pričala o tome, ko je gledao. Prosto bitno nam je da imamo balkon, da ujutro pijemo kaficu, da nas niko tu ne smara, ne pita, ništa niko ne vidi. Ako ste platili neku sobu, to je doplatili balkon ili doplatili da imate apartman veći ili ne znam nije šta sve, svašta nešto postoji, pogledajte na sajtu, raznorazne sobe imaju. Nama su pokušavali dok smo čekale, dakle, taj check-in 3,5 sata. Svaki put kad bismo na pola sata došle na recepciju i rekle hoće li više, je li gotova soba, da li ste očistili, je li možemo da uđemo u sobu, svaki put bi nam rekli, pa nije gotova, ali imamo ovu drugu sobu koja nema balkon, eto, možete na tu. Čak mi je ovaj na recepciji rekao, možete da idete u sobu sa terasom i možete sa balkonom. Da.
Da. Terasa, ljudi, mi kao se razmišljamo tu terasa, pa kao to zvuči veće, bolje nego balkon, a zapravo terasa je ono u prizemlju, na drugom spratu, skroz dole, a balkon je nešto na 6., 7., 8. spratu, gde vi imate onaj pogled koji sam ja vama usnimila i sve ostalo. I to nam se uopšte nije dopalo, međutim mi smo bile striktne i rekli smo ne, mi čekamo koliko god da treba, ali idemo u našu sobu sa balkonom koju smo platili. Šta spada u all inclusive, a šta ne spada? Ne spadaju recimo pića koja su strana. Ne spadaju neka luks pića, znači to ne spada u all inclusive, sve ostalo da, s tim što voda, vodu ako hoćeš da piješ na recepciji, na plaži, to moraš da platiš. Znači vodu imaš besplatno samo u sobi, oni ti svaki dan menjaju vodu. Jel' tako? 2 litra. 2 litra i mi smo dobili svaki dan i male flašice, imali smo dovoljno vode u sobi. Pa imali smo stvarno dovoljno. Ali na plaži i na recepciji, znači da, tu se kupuje voda, tako da ništa nismo pile vodu. Dakle, ukoliko pijete mnogo više vode, lupam 3 litra vode, konkretno vode samo dnevno, bit će vam malo. Da. Ali ako pijete i koktele, i čaj, i ovo, i ono, onda... Kad sam kod čaja, brate, preporuka je se pio na janicu, to nama niko nije rekao, jer to je za stomačne probleme, a vrlo je moguće, znači, da dobijete stomačni problem, kao što smo mi dobile. Tako da, rekli su svaki dan da je preporuka da se pije anis, taj čaj, a mi to nismo znali. To sam saznala poslednji dan kad mi je već pozlilo i kad sam rekla dajte šta god, litar anisa, samo da mi bude poznato. I pričat ćemo i o savetima i o svemu kasnije. Sad smo kod toga šta nam se nije dopalo. I 6. stavka, vaga u sobi. Ja, da! Ljudi moji, znači to nas uopšte nije dopalo. Uopšte! Zato što smo mi, znači čim otvorim ormar, vidim vagu. Vaga nas gleda, brate. Gleda ona nas, gledamo mi. Još mi budale izmerimo se kao prvi dan. Ajde, baš da vidimo. I nije nam se dopalo to što vaga ne radi. Znači, vaga pokazuje mnogo više kila. Ne radi. To nam se uopšte ne sviđa. Znači, strašno. To žalba, znači, za Hilton. Žalba, izbacite vagu, verujte mi, ljudi, svi će biti srećni, svi. Ona pokazuje sve više. Kilograma. Mislim, stvarno, šta je? Nije u redu, uopšte. Treba pre da upišemo žalbu. Da kažemo, vraćajte pare. Za ovaj stres, preživljeni i traumu. Sledeći odeljak je šta nam se svidelo i generalno opšte o našem hotelu i o Egiptu generalno. Dakle, maske u hotelu, to je bilo pitanje, ja mislim da su me svi pitali, jel moraju da se nose maske u hotelu, gde se nose, da li na bazenu, da li u restoranu i tako dalje. Maske se nose samo u restoranu, Hilton ima jedan restoran sa hranom, i samo u restoranu dok vi uzimate hranu, kada sednete, naravno skidate masku i jedete. Znači, kao i u bilo kom restoranu ovde, trenutno u Srbiji. Po hotelu, na bazenu, na plaži, ne. Osoblje nosi maske sve vreme, rukavice i oni nose i napolju, da, jako vode računa što se toga tiče, što se osoblja tiče o koroni, ali gosti ne moraju tokom kretanja u hotelu. Hrana nam se svidela, ajde ti malo. Odlična je hrana, iskreno. Sve nam se svidelo, što se tiče hrane, bukvalno... Vaga je pokazala da nam se sve svidelo. Da, Vaga je pokazala ono što ne radi. Stvarno što se tiče hrane, bukvalno je sve bilo, voće, povrće, salate, kako se zove sa mlekom što se pravi? Čak i to, čoveče. Da, onaj kao cornflakes. Da, to, čak i to, znači ima ko voli. Stvarno, znači bukvalno sve, riba, meso, roštilj, supe, čorbice. Svaki dan je bilo 2-3 različite supe. Što se tiče hrane, bukvalno... Kolača koliko hoćete. Da, kolača, svega. Palačinki koliko god hoćete i onih dodataka za palačinke, listići badema, šta god želite. Hotel nam se dopao u suštini interijer hotela. Da, prelep. Sve savršeno, luksuzno, jako čisto. Tako da, sve prelepo, da ne dužemo. Imaju slike, sve kao što je na slikama, tako i uživo. Bez zamerki, znači, za izgled hotela. Bukvalno tako i uživo. Plaže i svega, i plaže. Plaža savršena. Dopalo nam se to što je naš hotel smešten u delu gde nema puno plime i oseke. Dakle, more je bilo savršeno, na mestu nije bila oseka. Imate meduze u moru, nemoj da se uplašite. Znači, ne peckaju. Dana ih je državala. Bilo je pitanje kakvi su ljudi tamo, to jest usluga. Tolika ljubaznost, usluga na najvišem nivou. Mnogo su fine, znači,
Predobri su. Toliko su ljubazni, toliko su uslužni da vas je sramota koliko su preljubazni. Pa ja nisam bukvalno bila u fazonu, ono kao, ajde kao da damo ovom $1, sutra ovom $1, sutra ovom, jer stvarno, ono, bukvalno dobiješ takav osjećaj, ono, da želiš da ih častiš, jer jednostavno zaslužuju, znači, zaslužuju mnogo više od dolara, ali i sam taj $1 njima dosta znači. Da, oni se toliko trude, toliko se potrude da učine vama letovanje najlepšim na koje ste bili, da vas usluže najbolje moguće. Tako je. Jednostavno nema napetosti kao kod Srba, ono, namrgođenosti. Da, svaki dan raspoložen, ne znam šta ti ljudi koriste, znači. Preljubazni. Trebala sam da pitam šta koriste. Hašiš. Hašiš. Da. Ne, zaista su kao narod predivni. Da, stvarno su predivni. To nam je. Da, predivni su stvarno. Da. 5. stavka, šank bazenu nam se jako dopao. Crvena marama. U našem hotelu je postojala opcija da ukoliko ne želite da vas bilo ko smara, da vam prilazi za pitkuje 100 puta dnevno, kao što zaista imaju običaj da prilaze na plaži 100 puta da vas pitaju da li ste se slučajno predomislili za neki izlet, tako dalje. Prvih dana smo mi i htele da pričamo sa njima i da se raspitamo malo oko izleta i svega. Da, 200 puta pitaju i to je stvarno zamarajuće. Znači, kažeš im da sve znamo, da imamo sve informacije ili jednostavno kažemo da smo već uplatili izlete i oni i dalje smaraju. Ali, u našem hotelu postoji ta crvena marama koju vam oni daju. Crvena marama koju vam oni daju da vi možete da zakačite za suncobran. Da, to jednostavno ne prilazi posle. I niko vam ne prilazi. Kao da ste u sopstvenom apartmanu, kao da, znači ne vidljivi ste. Niko vas ništa ne pita, niko vam ne prilazi i to je to. To je, ja mislim, izum. Dopalo nam se takođe što na plaži postoji onaj odeljak gde može da se utakne, da se puni telefon. Da se puni telefon, to stvarno nigde nisam videla. Izuma, iskreno. Da, predobro. Jako je čisto, to smo rekli, znači 7. stavka, stvarno čista soba svaki dan. U sobi imate ludilo fen, bolji fen nego što sam ja ponela sam onaj profesionalni. Da, nije potrebe nosite fen uopšte. Uopšte, znači ne one kao hotelski mali, ovo je fen ludila. Tržni centar nam je odmah pored hotela, znači izađete iz hotela i ulazite u tržni centar. Odmah pored, niti idete taksije. Da, što god vam treba, ono možete da kupite. Sve ima u tržnom centru, da. Koliko sam čula, ima i neka prodavnica kao sa hranom, međutim ja to nisam videla, moguće je dole na prizemlju. Mi smo išli čisto da uzmemo marame i neke još sitnice, tako da... Da. Ima par radnica i stvarno može nešto se nađe da se kupi u tom tržnom centru. Mislim da je to najveći tržni centar u Hurgadu. Hurgada City Centar, tako se zove. Hurgada City Centar i nema što, sad će se neko možda zapitati da li je bezbedno, mi smo se pitali da li je bezbedno. Mi smo znali da izađemo iz hotela. Da li da idemo sa kamerom, sa telefonom, da li da stavimo to sve u džepove, da li da se zamotamo da idemo kao... Ja sam ušla u tržni centar, čovek mi je rekao da ne mogu da nosim kameru, ja sam krenula vama da snimam video da vam pokažem kako je unutra. On je rekao ne može kamera i ja sam ostavila, znači, kod obezbeđenja na ulazu. Kad smo krenuli nazad, čovek mi je uredno vratio kameru i to je to. Izvinio se što ne može da se koristi kamera i ja rekao, okej, važi, ne može da se koristi i to je to. Dakle, bezbednost na najvišem nivou. Nema čega da se plašite. Apsolutno. I dobila sam pitanje da li se isplati otići tamo. Da. Ajde, ćeš ti da kažeš. Ljudi, ne da se isplati, znači takav luksuz i sve to što tamo dobijete ne možete nigde dobiti, znači za te pare. Nigde. Bukvalno ono izgleda kao da je plaćeno, ne znam ti koje pare, u stvari je jako jeftino, znači za sve to što dobijete je jako jeftino. Za sve što dobijete. Tako da ono mnogo jeftinije od Turske i od ne znam... Od bilo koje... Znači Crna Gora je čak skuplja od Egipta, da odeš u sobu od 5 kvadrata. Znači, mi smo one godine platile sobicu, onako najobičniju. Otišli smo u Budvu. Kao ovaj hotel. Ma, imali smo sobu... Da, isto smo potrošili. Kao ovaj WC. Tamo. Znači, te veličine. Da, 5 kvadrata. 5 kvadrata. Baš se isplati, znači, bolje vam idete u Egipat nego u Crnu Goru. Da, u Crnu Gorci, izvinite, ali tako je. Mislim, ukoliko tražite, zavisi što tražite. Ako tražite baš provod je ludilo, naravno Crna Gora. Naravno Crna Gora, pa da, ne može se porediti, da. Gledajući na to što je pitala devojka da li se isplati, ne da se isplati, nego vi dobijete i više nego što ste platili, malte ne. Svaki dan menjaju peškire za plažu, niti vam se ono usoli peškir. I za plažu i u sobi menjaju sve, znači stvarno...
all inclusive sistem je majka kada želite da se odmorite i kada želite da ne razmišljate koliko vam treba danas na plaži, za ležaljku, kalkulacije, šta jesti. Znači, mi nismo razmišljali šta da jedemo, dođemo tamo pa vidimo. Generalno, tamo samo od novca šta ti treba ti za izlete. I jednostavno, ako želiš, da ostavljaš bakšiš neki njima i da kupuješ, ako želiš da kupuješ neke suvenire, neka ludila. Ovako ti ni za šta ne treba. Nargilica za $5, molim lepo, jeftinoza, cenkanje, ali o tome ćemo pričati. Ljudi pričaju, a i ja sam to čula i punili su mi svi glavu o tome kako Arapi vuku za rukav, kako smaraju, kako te gledaju čudno, kako te toliko zagledaju da te prosto strah koliko te zagledaju, da idu za tobom, gde god ideš idu za tobom, ti si bukvalno se bojiš da ti nešto ne urade, da te neko ne kidnapuje jer si plavuša. Da, baš smo bili u strahu, bili smo u strahu, prvenstveno da odemo tamo sami. Da. Ali stvarno, nikakvi problema nismo imali, ali bukvalno nikakvi, čak smo... Bila smo u fazonu da nećemo da idemo iz hotela, kao ićemo samo na izlete, ali otišli smo i u grad i stvarno nikakvi problemi nismo. Kad smo odavde krenuli kao, ok, idemo samo na izlete, to čak ni u Kairo nećemo jer eto... Da. Ali na kraju se ispostavilo nešto drugo za Kairo nije ni važno, to ćemo sledeće godine. Ali išli smo i u grad, i u tržni centar, bezbednost na najvišem nivou. Da. Oni su takav prosto narod, da vole, da dobace, da vam udele neki kompliment, da privuku vašu pažnju, da se vi okrenete, ali ako vi ne ulazite u konverzaciju sa njima, ako se ni ne nasmijete, ni ne kažete ćao, pitaju vas odakle si, lepa si, znači konstantno ta pitanja, ako ne odgovarate, neće ni ulaziti s vama u konverzaciju, niti će vam dosađivati. Niti iko ide za vama da vas vuče za rukav. Niti toliko zagledaju, evo mi smo plavuše, pa mislim, niti su me toliko nešto zagledali da sam se uplašila, pa šta, mislim... Ba ja iskreno, kad su bila u gradu nisam vraćala pažnju, uopšte, nisam ni video oko me gleda. Okolo ima, znači čisto sam htjela da vidim grad, malo... Ako vidite u strahu i gledate, ko me gleda, ja vidi, ona mi dobacuje, ona mi dobacuje, mislim, normalno da ćete možda i da pretrnite. Jednostavno, nama su rekli, znači, ako se desi slučajno neki problem da stvarno neko mnogo davi ili nešto da stvara neku neprijatnost, samo zapretite turističkom policijom i oni se sklone momentalno. Nude hašiš na svakom ćošku. Da. To naravno ne prihvatajte ili prihvatite za sve posle. Kao zašto nama nude, mislim, jer mi izgledamo kao da pušimo hašiš. Možda smo im izgledali kao ruski, pa kao opasne smo, kao... Hašiš gross. Znači, ljudi, moj prvi dan, znači, dolaze i mi smo im rekli kako volimo da pušimo nargilu, pitali smo da li tamo negdje ima se puši nargila, međutim u Egiptu je trenutno zabranjena nargila zbog korone, tako da su oni prema da nude hašiš, ja izneverovala, ali dobro. Ako ste sami sa detetom, ako idete sami sa mamom, recimo, sa sestrom, drugaricom, vas nekoliko drugarica, naše iskustvo, ne želim da ne daj Bože neko ima loše iskustvo, a ja ovdje kao, ma idite, ali zaista, ako ste oprezni, na oprezu naravno uvek treba biti čak i u Srbiji, kamoli na drugom kontinentu, nema čega da se bojite. Pa da, i ono što smo videli, generalno tamo bilo je žena same sa decom, bilo je samih žena koji su došle jednostavno i upoznale tu neko društvo. I sad ćemo da pričamo o našoj agenciji ili o izletima. Da je napredna. Da.